Nema sreće za ovu vladu ako nema sreće za narod. Zato me raduje da sam ovde mogao da vidim da se u Srbiji ipak nešto pokreće. I ovo je velika inspiracija i podstrek za sve nas da nastavimo dalje da radimo na tome. Imamo još nekoliko važnih pitanja za Fiat, da se izborimo sa zemljama u kojima, sa kojima imamo sporazume o slobodnoj trgovini, pre svega mislim na Rusku federaciju, da vidimo da li možemo da napravimo neke dogovore koji bi omogućili da se još više poveća proizvodnja, odnosno da se prodaje bez carina u Ruskoj federaciji. Biće veoma teško, zato što to Rusija nikome nije dozvolila na svetu. Probamo da pravimo određene dogovore. Očekujem da ću ja kao premijer i moji saradnici, da ćemo u aprilu najvjerojatnije posjetiti Rusku federaciju. Razgovarat ćemo i o tim pitanjima i uopšte o strateškom partnerstvu sa njima. Ali ono što zaista radimo na ovom planu i na političkom, u smislu pozicioniranja Srbije, i na ekonomskom planu, daje nam za pravo da kažemo da smo za 200 dana funkcionisanja ove vlade uspeli da pokrenemo neke stvari i da se vidi da narod ima neku nadu. I zato je poverenje građana takvo da ga ne smemo ispustiti.